Kada je završio obuku u domu svojih predaka, Marty je odmah krenuo da spasi Ellie. Čelični Jack ju je nedavno vratio vojvodi von Reimeru. Ellie je odbila da učestvuje u ponovnom aktiviranju Gigantora, zabranjenog oružja koje je Reimer rekonstruisao uz pomoć doktora Chena. Ali naučnici iz Gvozdenog zamka su uspeli da obrišu većinu Elinog sećanja na skorašnje događaje kako bi je naterali na saradnju. Violeta, CDF-ov tajni agent, je otkrila čuveno Gigantorovo telo. En el mundo que nos pare y el momento ha llegado ya. Hoy en tan solo un instante cambiaremos de color nuestra realidad. Conmigo reirás y conocerás un mundo mejor. Y yo siempre estaré en tu corazón. Izdrži, Ellie. Zašto paljenje još nije počelo? Ali gospodine, uljez je... Zar ne mislite da je bolje da sačekamo da se situacija... Nijedna situacija nije tako bitna. Čuvari će se pobrinuti za tu glupost. Počnite već jednom. Da, gospodine. Odakle se sad ovaj stvorio? Dobro, nemam ni druge. Ovaj ne priča mnogo, ali očigledno nije glup. I šta ću sad da radim? Hajde! Ovaj nije kao roboti sa kojima sam se do sada sretao. Kako ću sad? Sad odozdo! Baš gde treba. Nije loše. Ali ako ovako nastavi, nikada neću pronaći Ellie. Ako budem privlačio pažnju, doći će još ovih... Dobro, u redu. Gde je jedan, tu je i dva. Hajde, napadni me! Šta je ovima? Polako! Povlačenje! Plafon je nizak da bi napravio leteće korake. Jesi li spremna? Dobro, sad ćemo da počnemo. Za dlaku. Sad na poslednji sprat. Ej, šta se dešava?
Identifikovan Max 114. Ulaz odobren. Želimo vam prijetan dan. Uljez u zoni! Centrala! Da li me čujete? Violeta, poslali smo eskadrilu Kečeva u zonu 17. Ne možemo samo da se usredsredimo na zonu 17. Moramo da uhapsimo von Reimera. On je taj koji kontroliše Gigantora. Srećno, Violeta. Ti ćeš biti prva koja će ući u zamak. Da, gospodine. Kocka je bačena. Vanredna situacija svim jedinicama. Imamo naređenje da zauzmemo Gvozdeni zamak. Ej, šta je to pozadi? Bravo, momci! Mi smo novi regruti! Dosta ste seli i učutali. Sumnjevi su mi. Vodim ih u bazu. Dobro. Predaj ih, pa nam se posle pridruži. Šefe, je li istina da smo mi novi regruti? Idiote! Pokušavam da ih prevarim da iskoristim to što su malo odsutni da bi im pobegli. Već si zaboravio 5 Espinozino pravilo. Ej, vi iza! Sedite! U vreme rata je mnogo lakše krasti zato što su svi zauzeti i niko ne obraća pažnju. Niko ne obraća pažnju? Jel moram da vam crtam moroni? Obratite pažnju šta se dešava ovde. Rekao sam ti da sedneš. Kako ti glava, šefe? Malo je naopako. Divno. Ovo mi se događa već 5. put ove godine. Ne brini, šefe, mi ćemo da je namestimo. Na koji sprat, molim vas? Poslednji. Nepoznat glas. Koji sprat, molim vas? Gle, sad još i ovo. Na poslednji sprat, molim, brzo. Nepoznat glas. Na koji sprat, molim vas? Na 720. Nepoznat glas. Upozorenje. Uljez. Hej! Neka neko zaustavi ovo, hoću da izađem. Hoću napolje! Najzad je došao i taj trenutak da Gigantor ponovo oživi. Od sada će Federacija biti pod mojom vlašću. Ustani! Pokaži se svetu! Nemoguće! Nikad nisam video ovolikog robota! To je naš cilj u ovoj misiji. Za njim! Njegov oklop je mnogo debeo. Pokušat ćemo da mu uđemo u kontrolni sistem. Pucajte u glavu! Ko su sada ovi? Ne brinite, ovi napadi ne mogu da naude robotu. Idemo, za njima!
Ko je to? Jel ga poznajem? Gde sam ga videla ranije? Donji podrum, centar za pritvor i ispitivanje. Želimo vam prijatan dan. Hajde, zatvori se! Zatvori se! Mali nije ovde. Mora da je sišao na neki drugi sprat. Da, sigurno. Eno ga! O ne! Doviđence! Što se dešava? Zašto je stao? Za njim! I šta ću sad? Gotovo, dobro. Sada si potpuno spreman. Molim? Spreman? Kakva laž? Pre bih rekao degradiran. Sada ćemo malo da prošetamo i da probamo tvoju novu opremu. Jesi spreman? Moju opremu? Ha, osjećam se kao da sam izašao iz antikvarnice. A koliko su stari ovi delovi, učitelju? Pa skoro da su novi. Mnogi od njih nemaju čak ni 160 godina. Molim? 160 godina? Ne mogu ja da nosim starudiju loše kvaliteta, ne mogu, prosto ne mogu! Ej! Šta si ono rekao starudiji loše kvaliteta? Ništa, zaboravi veliki učitelju Young. Dobro, stigli smo. Jesi li spreman, dugmence? Sada? Stvarno? Znači sad već mogu da počnem da letim? Imaš potrebne delove za leteće korake, ništa ti ne fali. Super, jupi! Mogu da letim! Ta! Juhu! Zar mi niste rekli da već mogu da poletim? Ne! Rekao sam ti da imaš sve potrebne delove, ipak moraš da prođeš kroz tešku obuku. A zašto ste izostavili taj detalj? Pa, zato što ne bi probao svoj prvi skok. A sada hoću da uradiš još 10 takvih skokova. Ali moraš da popraviš svoje sletanje. Majko moja, ovaj čovek je prolupao, kakav ludak, a ja još luđi. Ne znam kako sam mu dozvolio da mi ugradi delove stare 150 godina. 160 godina, ne 150. Kakva si ti pričalica? 200 skokova. Dobar dan. Na poslednji sprat, molim vas. Hoćete da kažete 720? Da, tako je. Na 720 sprat. Identifikovan glas. Počeće penjanje na 720 sprat. Tako, naučite ih pameti. Kako su se usudili da ugroze moje planove. Idioti jedni. Sve će biti kako sam i očekivao. Chen? Nemoguće. Kako je uspeo? Šta on radi ovde? Straža! Šifra za aktiviranje. Formula za početak. 1-70-497. Instrukcije za matricu. Dobro. Šifra za aktiviranje. Šta gledaš? Odmah idi po nekoga. Da.
Stvarno moram da ti čestitam, Reimeru. Našem generalu će biti drago da može da računa na ovo zapanjujuće oružje bolje nego što sam očekivao. Generalu, ne pričajte gluposti! Gigantor je moj! Niko ne može da mi ga oduzme! Niko! Gigantor je moj! Mislim da može. Čini mi se da još uvek niste razumeli. Ja sam sve isplanirao od samog početka. Mislite da ste pukom srećom dobili ugovor o kopanju ove zemlje pre 20 godina? Ha? Šta mislite, zašto je čelični Jack išao da traži devojčicu kako bi moglo da se nastavi ponovno aktiviranje Gigantora? Nemoguće! Vi mislite da ću da vam poverujem? Pobrini se za njih. Za sve njih. Ugrožena je bezbednost na 615. spratu. Drugi uljez. Već je otišao? Da, izgleda da jeste. U redu, još bolje. Hajdemo odavde. Ovo mi ne miriše na dobro. Da, to ti je sjajna ideja. Zar nije? Danas se osjećam prosvećeno. Pa, šta onda čekamo? Tvoja uloga u ovoj farsi je gotova. Sada je vreme da se odmoriš. Zašto mi ovo radiš? Šta hoćeš, dođavola? Novac? Daću ti ga koliko god budeš tražio. Ne mogu da verujem svojim ušima šta govori predsjednik zamka. Eli! Gde si? Gde držite? Aha, pogledajte ko je ovde. Vitez sjajnog oklopa. Ovoga puta ću da te dokrajčim zauvek. Ovaj mali je... Kako je uspeo da postane toliko jak za tako kratko vreme? Ako je tako... Ja, Vojvoda von Reimer, ne mogu tako lako da pokleknem. Dokle god imam nju, tako je. Ako imam Eli pored sebe, ja sam u prednosti. Ne brini, došla sam da ti pomognem.
Pilot Gigantora je jedna devojčica. Već je skoro polovina robota van baze. Nemamo dovoljno snaga da ga zaustavimo. Molim? Ovo mi niko nije uradio do sad. Platit ćete mi! Ja sam Marti. Šš. Volili bismo da ostaneš. Pazi! Bolje bi ti bilo da zaboraviš na nagradu. Izdrži još malo, Eli. Jesi dobro? Marti! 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 Šta li se desilo? Nemoguće. Šta se sad dešava? Ne znam da li ću uspeti. Morat ćeš da mi pomogneš. Prokleti klinjo! Nemoj da se zanosiš. To staklo je otporno na projektile. Eli neće moći da izađe odatle nikad. Eli! Marti! Uradili su mi nešto da bih te zaboravila. Sada si dobro. Tražio sam te sve vreme. Moraš da kreneš sa mnom. Ja ću da vam pomognem. Ja sam Violeta, specijalni agent CDF-a. Organizovali smo veoma veliku operaciju, tako da će naše snage uskoro zauzeti zamak. Moramo odmah da izađemo. Predsjedniče! Predsjedniče Reimer, da li me čujete?